Ovaj delegacija od 400 jogadinaca otišla u paraliju pre nego što odemo u Suri sve djeca ta ja moram. Ovo isto se oba Srba čarne bez Čarnevića i bez velikog pravog plavog kruga, a u njemu zvezde i bez se oba Srba u drugom pravcu. Da. Znači, ovaj siši kad sedna sever, pa dobro, ovaj okrenuo na jug. Kontra, da. Ovaj krenuo na jug. Pa, tamo gde je topla. Kakav Čarnević, tako i se oba. Ali dobro, oni idu, znači to je Palmin manir. On kad negde ide i vodi nekog, on ne vodi delegaciju, on vodi zato naciju. Zato što je on čitao Crnjanskog unazad, jer je naopako držao knjigu. Da, moguće. Moguće da je to, pa da, zato sad radi kontra se obu. Da. 400, pa delegacija od 400 ljudi. A to nije delegacija egzodus. Kako što povata? Stvarno, ono. Kako što povata? To UNHCR da reaguje na granicu. Kako što povata, mislim, uopšte? Pa lasom, ja ne znam. Mislim, on kad ide, on svuda da vodi, da li je beč, da li je ta njegovo tamo prcija u, u paraliji. Su vedlok, jer imaju na nogice svi, pa ono ne smiju jedno drugo, 500 metara. Oni, galio, oni što, što veslaju u galim, galioti oni. Da. E, znaš, oni svi su međusobno povezani. Ja. Tako i ova njegova delegacija, znaš, ne mogu, svi su tu nešto, mogu da mrnu levo, desno, malo. A ovaj lupa, ovaj debeli ćelavi lupa o bubanj. Dum, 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 oni veslaju u autobus. Dum, veliki autobus od 400 ljudi. Pom, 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 pom. I svi vezani, ono, kao koneru. Ono. On debeli ih bičuje. Ne, kao koneru. Sano, Palma bi bio King dobar. Pin, a, bi bio, bio srednji vek plače za njim. Palma bi bio dobar neki sluga faraona. Ne, no, on bi bio jako dobar da ga iznabada Conan u prvom delu. Recimo. Ili bi neki Conanov pomoćnik. Može, može. Znaš, ono, da koristi svoj kickbox, ali ima neke oštrice na rukama i nogama. Da, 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 da. Mora, to bi bio idealan. Mora da ima neka narukvica sa oštricama sa strane, kao master si. Ne, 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 narukvice kožne mora imati. Ali da ima neke od nekih... Kožne neki, narukvice, neki kao onaj div sa Pink Floyd omotom. Mora, mora onaj amortis, mora onaj black metal. Može black metal, da, da. Kaže ovako, u organizaciji Skupštine grada u Grčku su pored privrednika i političara krenuli i studenti, poljoprivrednici, pčelari, milicajci, vaspitači, jel osto neko u Jagodini? Ja ne znam, ono, i vlasnici samostalnih radnji iz Jagodine kao jedan alkos sa dvolitrom piva, dva psa, zec, šest muva, seoski džilkoš, idiot, čovek, vlada koja je pobegla sas vlastite svadbe i... I šumar. I šumar. Gosto niko. Da, da, da. Ulaziš i uči u Jagodinu, ono kao da su kao prošla neka kaznena ekspedicija, znaš ono. Zatim čovjek koji je krenuo... Osto samo Pavle Deda Lusić. Koji je krenuo sinu u vojsku, lovac, baba... Stražar koja pesnik. Iza Stražar pesnik. Pevač lokalni, cijela ekipa iz... Cijela ekipa iz ovog... Ko to tamo peva? Juče da si ušao u, u Jagodinu, prazan ceo grad, kao da su prošli Nemci. Samo na kraju glavne ulice, na kafanskom stolu, leži mrtav Pavle Vujić, drži šipak. Ostali su otišli u paraliju. Cilj putovanja je jačanje ekonomske saradnje, povećanje proizvodnje, sticanje novih iskustava i znanja, pa osoljavanje testica, postica i zapošljavanja, sušenje peškira na sobi, klepanje na plažama, bratskih i prijateljskih veza, turizam srpskog i grčkog naroda, izjavio je predsjednik Skupštine grada Jagodine i narodni, navodni poslanik Dragan Marković Palma. Strašno. Zabavni poslanik u svakom slučaju. Zabavni poslanik. Kažeš ti meni... Pčelari će posjetiti najveće pčelarske pčelarima. Kad tek što su krenuli pčelari, otvorili sendviče, pa izletale pčele. Pa ne, ne. Znači, pa ono u pozu... Ja mislim da su oni sa sobom poveli i sve pčelinji fond Jagodine. Pa jesu, kako ne. U onim, ali, znaš kad ima ne autobuse pčela pa da razgovaraju, da razgovaraju to... sa grčkim pčelama. Kreniš, kreniš tim pčelomobilom. Ale... Srbijanske pčele i grčke. Razgovor sa srpskim i srbijanskim pčele u delegaciji. I grčkih, znači, ovo pa... Zujen je na dva različita dijalekta. Da, ali ovaj kako se zove... I ovaj piti kako vi nemate gej pčela. Pa nema to kod nas. Nema. Opita. Zato što nemamo gej pčela, jednostavno, da, da, da. Kako vi imate tako puno meda i kako se tako brzo razmnožavate? Pčelari će posjetiti najveće pčelare pod Olimpom. Kad su otišli? Od 700 vratit će se dvoje. U Solunu će razgledati savremeno opravljeni market za pčelare, zatim tehniku vađanja... vežbaće tehniku vađanja pčelinjeg žauke, pčelinje žauke iz jezika. Da. Zatim poljoprivrednici, vlasnici staklenika ili plastenika posjetit će najveće proizvođače. Ja sam, kad su ovi otišli juče? Kad su gledali? Pa otišli pre neki dan. Juče. Znači da sinoć u ove, ja mislim da sinoć u Jagodini održan gay pride. Znači kad su ovi svi otišli? Kad su svi otišli? Svi otišli. Sinoć je bila najveća love parade, ona žurka i na ilegalna
Ti se nas sinoće, sinoće, znači sve bilo dugim bojama. Iz svoje četiri zida i počeli da izlaze, znači, svi dugo skriveni jagodinski gevi su izašli, održali neviđeni Pride, ono sa kamiona su gruvali YMCA i ostali hitovi. A ovaj muškarci goli do pojasa su igrali zanosno i onda jedan je bio samo jedan je samo stajao na ulazu u grad, pazio da se ovi ovaj ne vrate, da, da gasi cigare ako dođe ćale. Političari i privnici će imati nekoliko sastanaka sa kolegama u Solunu, posjetiti jednu ili dve fabrike, zavisi. Ja, mislim, ne, to zavisi od toga. Pa ne, na šta će zavisi, koliko im treba se osuši kupać. Da, da, ne može da, on naš. Palma zna, neće on go do pasa da uđe u fabriku, da, on kad se okupaju, on peškir? Lepo navuče, da, da stavi peški. Pa oni navuče. Su proširili sad kapacitete prostorije Jedinstvene Srbije u Paraliji. Kako će 400 ljudi spavati? Pa oni moraju negde da kuntaju, moraju negde da, da popiju vode ili do WC i ostalo. Pa to ti kažem. Ne tako moraju, da... Palma je rekao, imamo toliko da izdrži, koliko izdržite da ne idete do WC i da ne pijete vode, toliko ćemo dugo ne, biti. Ne, neki čukun unuk Paja Jovanović je angažovan da oslika tu se obu Srbalja, tamo na ulazu. Autobus na vesla, da. Za koji prima 400 ljudi koji ide ka... Pa ne zamisli, pa znaš kako izna slika ovaj, kao prvo. A svuda oko njih lete pčele. Pa da. Genijalno. Brane se od pčela. To je izgleda kao, to sam ja već video, to je već Bre Milić od Mačve oslikao. Da. Negde pred smrt. Da, s balvanima. Pa s balvanima, to je to. Jet set. Jet set. Jet set. Pre nego što zaradim samo par poruka, ja ti napredak. Nekad su imali Jovanču Micića u Jagodini, a danas Jagodinac možda kaže, obišao sam ceo svet, bio sam u Beči u Paraliju. U Paraliji već. A Jovanča Micić neka čovječ iš svuda. Da. Kaže, idu u grupi ko Minioni. Znaš si Palmu kao onaj taj njihov, stvarno jeste taj što ih, znaš taj, što ih vodi. Pa taj neki ćelovi veliki. Da. To isti crtač uopšte. Oni što vodite Minioni. Arturen. Ne, ne bre, oni mali oni pilule. Oni ćelovi, a pilule za lilule. Neki, da. Nisam gledao. Palma Viking Berserker. To nije delegacija, to je najezda. Palma turski dželat u seriji Vuk Karadžić ili ono što zakucava kolac u Šerbeđu. Jeste, bre, u Banovi Stradini. Vodovod Vojvodine kupio u Vojvodini, vodovodi. Su kupili 500 elove neke i to što i tu onoj miš prdi boji. Šta je to? To ono brown? Miš prdi boja je ono neka, osnovna, pa, neki, ja mislim, neka... Ne, to je boja u kojoj treba da ide još jedna boja Unleash. Šta je to kao DeLorean, ono od Inuxa? Pa nije, nije, nego ima nešto brown, to je jeftiniji. Sve, sve ostale boje su skuplje, ono, za par stotina evra. Delegacija Jagodina, zamišljam ko Beastie Boys se kako upadaju po zadrugama i firmama. Znaš, ono, you gotta fight, for your right. Da, da, da. Koliko ljudi rade? Kiki, znam tu stvar, počinje sa Kiki Lesendrićem, tvojim omiljenim pločem. Ovi to rade, ovi pčelari nešto pakuju, vrcaju medove, kuleće sa ekipom 400 pčelara. Ovi bacaju pčele iz očiju. Vrcaju sve vreme. Ove, nego, Milinoviću, ove, da li si spreman za tđetas? O, da, ima da vidimo što imam jako, spremio. Imam strašno, tužno i smešno, ali iznad svega tužno. Ajde. Vadio čunu u kladionici. Gocin, bivši muž, dotak od noga. Opet Goce tržan, da. Bivši muž, Goce tržan, pokaziva penis tužan. Tužan, da, e, to se dogodilo. Procurio, izgleda i procurio. A ne, procurio je eksplicitni snimak Ivana Marinkovića, rekao da nije procurio penis. E, pa dobro. Ove, kaže, pijan baca opuške na sve strane, Ivan Marinković je paparacu kurira star sa pre nekoliko dana uhvatio mrtvog pijanog u jednoj kladionici kod mašinskog fakulteta u centru, vjerojatno je pao ispit pa je bio nervozan pa je došao da baca opuške, on je toliko bio treštan da je bukvalno nije znao gde trešten, se nalazi, trešten. Da. Mrtav pijan, kako ne znaš iz Skandinavije, mrtav pijan trešten. Ne, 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 ne znam zašto to već prate tog čoveka da bi ga. Evo, vadio zato što je neprekidni izvor blamage. Moguće je da se sećaš da je onog krao radnji da je. Moguće je da je ovaj mokrio na se kladio da rekao sećam se unu ako Lazio izgubi i Lazio izgubio pa je morao da vadi piše. A ko zna šta, mislim to je to i samo dno kace tođe to se. Ovaj onda e vidim ja prelepo. Ovaj što je pa kako se zove manekenka otkriva detalje o prijateljstvu sa Stojketova bivša, sad su super. Stojke e, to mi je jako drago da je ovaj velika pobeda za domaćinsku Srbiju. Još na njoj na vratima piše Stojketova bivša. Da. Mislim, to je njeno, ovaj, to je njeno venčano ime. E, Vlada Mandić, naš omiljeni sportista, čim sportskom ni jednom uspehu ne znamo, ali zato znamo svaki njegov čvrlj, kad je bio, koliko, s kim, kako i, čekaj, ono, koliko jako. Pa metao i ruke, ovo, zavisi šta voli. Ovo, Vlada Mandić, čerkica se zove Matea, evo dobio je i bijebu, ne, baš ne znam koju po redu. Super. Kaže, izveo je nevenčanu suprugu Jasminu s novorođenom nasljedom, prelepo Vlada Mandić je dakle skrašava. Lidija Vukičević otišla u Tursku s novim dečkom. Vukičević, izvinjam se. Otkud njoj novi dečko, zar on je nešto... Pa ne imam pojma. Čekaj, razvila se od Markele. Aj, kad se razvela je? To ne znam. Mislim, se ona razvela dok je bila u srpsko-radikalnoj stranci. A i dalje je. Ali dok je bila u skupštini. Lidija Vukičević? Znaš da je svoj vremeno bila u skupštini? Ja mislim da nije. Jeste.
Da je bila poslanik? Ja mislim da je bila poslanik u isto vrijeme, da je bila poslanica, dok je bila ona modelsica. Isto vrijeme, da su to vrijeme nešto. A što je bilo lepote u skupštini, koje mi nismo uviđali. Bračni par Džinović, Haris i Melina prave bebu. E, to je jako lepo. Ona kaže, ja nisam peder. Ja znam da se bebe pravi od, ja od šećera i sna. Ja pravim bebe. Tako su govorili vampiri. Vidi, da ti, Jarane, da ti kažem nešto. Znaš što ja pravim bebe? Znači, nisam peder, da. A neko neki što su peder, ja ti nisam peder, znaš. Još jednom podlačim. E, nisam. Brate, lumpovala s manekenom i decom ceca, znači izašla na lumping s ovim, znači ovog Rumuna vode, ja nemam pojma, pokazuju ga ono kao što je svoje vremeno Džarovski pokazivo delfina. Delfina u selima, u selima, da, pa da. Ne plaćaju ulaz. Samo da znaš, ceca izašla s decom u grad, deca izvela cecu u grad. Najviše vole da su zajedno. Tu su bile i Anastasija Ražnatović. E, a pridružujem se rumunski VMA borac. Pa to ti meni Florian reći. Montanu. Boga na VMA. Florian je se odomaćio. Florian, od kad se navuko na klopu u kući Ražnatovićevih, ne možeš ga oterati. Znači, Florian, dimom će ga terati. Prijatelju, druže, brate, kaže ovako. Vidiš kad Florian ono izađe kao što je Irfan Mensur izašao iz stana u tesnoj koži. Neće nikad Florian. Florian neće moći isterati. Florian uzima jednu sobu sa pravom korišćenja kupatila. Znači, gotovi ste Ražnatovići. Kada je stanarsko pravo, neće ste ga. Da, poziva se na stanarsko pravo. Florian je odlučio da sad kad rasproda sve što ima na haubi automobila. On se na butan boci ne vraća u Rumuniju. On se vraća sa slavom ili na njemu. Tako, kako su govorili. Tako da ga nećete oterati. A dobro, šta ima veze? Lepo ima tako jednog lepog čovjeka. I ta kuća je ogromna. Mislim, samo neko da održava naoružanje u podrumu da. Već ima posla za njega. Da. Pazi, to su ta neka, znaš, da. Ti velike kuće imaju tih nekih zanimanja koje su taj majordom, pa se pa to ti kažem. Posluga, baštovan, do. Spremačica. Ja, oni imaju i tog nekog, kako se to zove neki korista? Arsenalđija. To je neki, razumiješ, oružar. Oružar, pa mora imati oružara. Znači, čovek koji se stara da zimnica u podrumu tako uvek možda opali. A ovaj Cezar će se starati da njegova zimnica opali, tako da to, mislim, idealan win-win situacija. To je, tako je. Da, tako je, eto. Za Florijana puno sreće za vikend. Da li istina svima da ga zovu Florian de Florian? Pa malo je kasno stigao za tako nešto. Da. Jedino ako Florian to znači cvetko. On je cvetko, ajde tako da ga zovemo. Nazvaćemo ga cvetko. Kako se zove Rumun koji skida brake? De Florian. Znaš, Rumun koji skida brake, De Florian. De Florian, znam. E, bila je ova jedna rada nedelja privedena kraju. Petak je ostao za nama i sad tako izbija sa svim svojim lepotima. Petak? Nema ništa lepše nego kad završiš radnu nedelju. Kako ga još i neki zovu dan za Patreon? E, setite se. A tačno, budemo precizniji, patreon.com kroz Dasko i Mladija. Setite nas na drugi dan Titovog rođenda. Ako se ne setite tako, setite nas recimo jednom uplatnicom koja ide opšte namene u Vojvođansku banku na račun, možete na našem sajtu vidjeti način na koji možete podržati naš rad, a mi vam smo za to izuzetno zahvalni. Tako, ljubimo vas tamo gde sunce ne sija. Idem da vidim da se pozabavim svojim šoljama. Ćao. Aj, zdravo. Tekst čitali Mladin Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarm! Oh, you touch my tra-la-la.